A imamo i lepu vest za najmlađe ljubitelje fudbala. Naime, mališani uzrasta od 5 do 12 godina imaće priliku da se pridruže besplatnoj Lošinoj školici fudbala koja počinje upravo danas. Naša dežurna ekipa je na lokaciji na kojoj će se održavati treninzi na štrandu. Dunja, do kad će trajati Lošina školica i na koji način se najmlađi mogu pridružiti? Tako je, Lošina školica fudbala zvanično počinje danas u 11 časova i trajaće do kraja avgusta, tako da ovom prilikom pozivamo sve mališane koji vole fudbal da se pridruže, a u kojim terminima će se realizovati treninzi, ovoga jutra pitaćemo Zorana Perišića, trenera i koordinatora Akademije fudbala. Dobro jutro vam želim pre svega. Dobro jutro i hvala vama puno na pozivu. I što se tiče te neke organizacije, zahvalni smo što ste ispratili ovaj ceo događaj. Ja mislim da nešto ne može biti bolje nego ta neraskidiva veza Novi Sad, Vojvodina, Štrand, tako da pozivamo sve mališane od 5 do 12. godine da dođu, da se pridruže našoj školici fudbala, koja će se održati u 4 srede ove meseca, tako da je to negde 9. 16. ovog meseca, 23. i 30. E sad, roditelji treba negde da odluče da li će to biti u nekom terminu od 11 časova, od 14 ili od 17 časova. Tako da prijave se mogu izvršiti na mail fkvstrand@gmail.com. Isto tako možemo ovde na licu mesta da se prijave deca, da dođu. Tu će biti treneri fudbalskog kluba Vojvodine, akademije, koji će raditi sa decom. Biće neka tri poligona gde će biti organizovane igre, što je najbitnije, da su deca opuštena, da se igraju, da se druže, da negde ih animiramo da uđu u sport, da se bave sportom. I mi fudbalski treneri volimo da to naravno bude fudbal, ali bili bi srećni svakako da su u sportu. Sigurno da je Novi Sad ima puno talenata i očekujemo da ćemo i na takvu decu naići, da će mi pomoći da razvije taj neki svoj talent. Pomenuli ste termine, dakle, roditelji mogu da odluče u kojim terminima će deca dolaziti, je li tako, u zavisnosti šta im najviše odgovara? Pa tako je, pa znači imamo 4 srede u mesecu i imate termine koji će biti u 11 ujutru, u 14 časova i u nekim poslopodnevnim časovima od 17 časova, tako da najbolje da može i putem SMS poruke na broj 064-18-38-512 i tu možete, deca se mogu prijaviti i roditelji mogu prijaviti decu, tako da najbitnije je da možda se naglasi ime, prezime, godište deteta i neka njegova interesovanja što se tiče omiljenog kluba, što se tiče najboljeg igrača, tako da to su neki podaci koji su potrebni. I ono što je bitno također da napomenemo jeste da su, da je školica zapravo u potpunosti besplatna. Tako je. Ja se izvinjam što sam možda to zaboravio, ali možda je to u nekom današnje vreme možda i bitno jako ljudima da naglasimo da je fudbalski klub Vojvodina izašao u susret svim klincima i da je školica fudbala besplatna. Isto tako, ono što je bitno, da se ponese neki šorts, bela majica i obavezno su patike, zato što radit ćemo ovde pored odbojkaškog terena na travnatoj podlozi, prirodnoj, tako da... Da li je ovo prva godina da organizujete školicu upravo na ovoj lokaciji? Tako je, ovo je prva godina da se organizuje na ovoj lokaciji. Mislim da nismo mogli u boljem ambijentu, to jest na boljem mestu, da organizujemo ovu školicu. Iz tog razloga, kažem, opet ponavljam, neraskidiva je veza Novi Sad, fudbalski klub Vojvodina i Štrand. Mislim da su to neki simboli grada Novog Sada koji će biti večni. Evo malo da približimo mališanima koji nas možda upravo sada gledaju, kako će izgledati treninzi, šta ste osmislili, kako ćete im zapravo približiti fudbal, pa možda i nastave da treniraju upravo taj sport. Pa baš iz tog razloga što je bitno da u prijavi popunimo koje dete godište, tako ćemo i organizovati negde
tu decu zbog tih nekih motoričkih njihovih sposobnosti koje ćemo isto proceniti možda na licu mesta. Ipak su to treneri koji dugo rade sa decom i mogu da naprave neku procenu. Bitno je da im u tom momentu ne dajemo nešto što je preteško. Biće, kažem, opet 4 poligona gde će biti njima sigurno nešto što je zanimljivo. Nema nikakvog pritiska. Važno je da oni opet uživaju, da se osjećaju dobro i da pre svega ih nekako animiramo da zavole taj sport. Tako da, kažem vam, bit će pa sigurno 15 trenera u ta 3 termina, tako da svi će dati sve od sebe da se deca osjećaju dobro i bit će podeljeni po tim nekim uzrastima i motoričkim sposobnostima. I deca se mogu prijaviti više puta, je li tako? Pa, mi ćemo izaći u susret, deca se mogu prijaviti da više puta, tako da sigurno da je to bitno da se pokaže želja da dete dođe ponovo, tako da svi su dobrodošli u svim terminima i sigurno sam da ćemo uspjeti izaći s njima u susret. Je li imamo određenih naznaka da će upravo ova školica postati tradicija i da se vidimo i sledeće godine na isto mesto? Pa, svi nekako verujemo u to i sigurno da će ovo zaživeti i verujemo u to i da ćemo sve od sebe da će sigurno ovo biti jedan deo ove neke nove tradicije, jer klinci koji su do sad, možda do 12. godine, bili nekim drugim školicama, naravno podržavamo sve školice, ali fudbalski klub Vojvodina opet želi da neku najtalentovaniju decu ima pod svojim nekim nadzorom, okom, da se bavi s njima i nekim stručnim radom, gde bi mogli prosto ta deca da prošire svoj talent. Iz tog razloga je jako bitno da se ova tradicija nastavi i da sva talentovana deca ostanu baš ovde u Novom Sadu, u fudbalskom klubu Vojvodina i da idu tim putem. Samo kratko, za kraj, da li je poziv upućen i devojčicama? Naravno, da. I devojčice su pozvane i dobrodošle i jako je bitno da i one donesu neku svoju energiju u ovaj naš sport, tako da i dečacima će sigurno biti zabavnije, ali postoji i za devojčice treninzi, tako da dobrodošli su i devojčice i svi su pozvani. I dečaci i devojčice. Hvala vam puno na svim informacijama. Eto, dakle, poštovani gledalci, imali smo priliku da čujemo Vošina škola fudbala počinje danas u 11 časova, trajaće do kraja avgusta, tako da vas pozivamo da se pridružite. Namenjena je deci od 5 do 12 godina, tako da verujem da ćete zaista uživati u fudbalu i verujem da će vas ova školica na neki način i možda motivisati da se uključite u fudbal ili u neki drugi sport, što da ne. Toliko od nas za ovo jutro, mi vam želimo prijatan ostatak dana.